Dragi, naši, dobro jutro. Dobro jutro. Eto. Eto nas na ponudu časi opet. Tako je. Idemo nositi drugi od tri puta. Ne, isključe smo trebali drugi puta, ali da. Ja sam zeznala ujutro, pa nisam dala urin. Pa je trebalo, tako da jučer nismo mogli to napraviti, tako da danas nosimo. I još u ponedjeljak nosimo. Tako, eto... Tako da će negdje u srijedu opet imati ovaj... Srijeda, četvrtak, sva tri nalaza koja sam trebala imati. I onda ćemo vidjeti što će biti. Eto, bili smo dole, gore, moja supruga je bila donesla zaključak da više ne bi snimali vlog urinu kulturu, ali nažalost mi ćemo ipak snimati. Zato jer danas, sutra ili u dalekoj budućnosti, da ako se što počne dešavati sa mojom suprugom, pošto je sad samo pod antibioticima i to sve, imat ćemo dokazni materijale. Tako da ono, želim zdravstva, ali tako je kako je. Svi davaju izgovor da nije trudna, da bi dali jači antibiotik, međutim... Ja mislim da bi. Da bi međutim, dupla imala, dupla imala. Međutim, nije rješenje u jakim antibioticima. Vi ne znate koliko jedna tableta može oštetiti organizam. Malo si pročitajte po internetu, nešto što se uništi, teško se oporavlja. Tako da, dragi doktori, vi morate, barem vi morate to znati, ipak ste doktori. Ne, tako da bi to ali bilo... Ali to što su rekli, to ima smisla. Ima ljube, ali... Ali ja ljube. Prije dok sam znala imati dole ljivične infekcije i to, dobila bi i tablete i vaginalete, znači... A dobro, to je drugo, ali kad ti piješ antibiotik koji ubija, mislim, sorry, konja, a... Gle, da, tako. Znam. Kružiš. Ali isto bi tako, pa bi da dobio dva... Zvaka, grega, antibiotika dobila i to bi ubilo bakterije i to je to. Da, ne znam, ljude ki... A sad ovo ne mogu, ja su vaginalete idu u rodnicu, a u rodnicu ne smijem ništa. Da. I zato moram ovoga... A ne znam, ovdje, stvarno, ono, da nemaju neki drugi kompromis, ali Bože moj. Tako da, šta drugo reći? Eto. Mi smo pri završetku sa drvenarijom. Bližimo se... Bližimo se samom kraju. I eto, šta reći. I onda ćemo vidjeti šta ćemo s terasom. Možda i nju malo uredimo i dotjeramo. Sama vrata od balkona su jako oštećena. I pitanje je kako će to se skupo iskosti. Ma bomo, mi tu nekaj. Imaš ti majstora doma koji te... Ja znam. Vidjet ćemo. Šta se da napraviti. I tako. Eto nas ljudek i mi se nalazimo pred rebrom. A i sunce nam tuče u kameru. I tako to. Da, ali dobro vidimo to. Povremeno. I eto, mi ćemo vam pokazati u koju zgradu ulazimo i da, ulazimo bez maski, ali god naš ministar zdravstva je proglasio da je korona gotova. I zavod za javno zdravstvo, da. Gospodin Capak proglasili su. Papak. On je Capak, a nije Papak. Ili je Papak, a nije Capak. I to je to. Ljude kim? Pandemija. Da, da je gotovo. Jer se maske više ne mogu. Tako je. Eto ljudeki, žao mi je što se stožar raspao, baš su bili fora. Svaki dan slušamo nove vijesti, ali dobro. Eto. A mi se vidimo u našim videima. Tako. Pozdrav. Evo nas, dragi naši, stigli smo... Kao što vidite, zeleno zgrada ispred nas, upravo ćemo sad ući unutra. Da. Stigli smo za manje od 5 minuta. Da. Tu je. To je to. Čemo je supruga i ja i idemo unutra. Stvari obaviti i vraćamo se do Meka, jer imamo danas posebne goste. Ajde, Gogi, dođi, sin. Ajde, suprugo moja, lijepa. Da,
ono je moj novi ton majster i video snimak. A mi se vidimo. Vidimo se, tako je. Eto nas, dragi naši. Mi smo obavili naše posle. Tako, brzo i efikasno. Da. Mi vam dođemo ko prva, ko hitna pomoć, samo kad nemamo rotirke. Da. Pogotovo po Gordaninom hodu, zapravo od moje supruge hodu. Još se malo bunim između ta dva, ja smo mi ipak eko par ljubav. I pričavam se na svim greškama po tom pitanju. Eto, moja supruga kad počne hodat, mi vam dođemo ko električna hitna. Najedemo se graha i pasulja i auspici rade. Ako niš drugo, radimo prirodni plin koji ne šteti okolini. Evo vidite koja je to brzina. I šta drugo reći, evo daj usporimo. Da. Eto, mi smo do danas gotovi, a mi se opet vidimo u našem sam svoj majstor u završavanju vrata i svega. Eto, danas sve valda, sve danas pada, mi ćemo probati to odraditi. I to je to. Da. Eto, ovaj put zatvaram ja, pošto moja supruga ipak nema snagu u sebi. I to je to, a mi se vidimo. Da. Uradi pa, pa. Sam svoj majstor. Da. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Eko Par Ljubav. Mi se javljamo i suncem Eko Par Ljubav. Zagreba. Na Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Tako. Mi smo potočili u parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo kao sport. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas ostavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Eko Par kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naš budući video sa... Kolačima. Tako je. Šta drugo? Slastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali ovo će biti, da. To što nama vidimo.